Zdravo drugari! U današnjem videu farbamo jaje prirodnim materijalima, crni luk, ljubičasti luk i koristit ćemo ovaj beli papir koji ćemo usitniti, a farbat ćemo i bela i obična jaja. Prvo što treba da uradimo je da usitnimo ove ljuske od luka. Zatim ćemo uzeti ove naše papiriće i makazama ih iseckati. Uzmemo jednu najlon čarapu i isečemo je, a zatim uzmemo jaje, umočimo u vodu, pa umočimo u ove naše ljuskice. Malo ljuskica stavimo na dno, preko stavimo jaje i zatvorimo. Uvežemo sve koncem ili gumicom, kako vam je lakše. I odmah stavljamo u šerpu u kojoj će se jaja kuvati. Jaja sam namjerno rasporedila u dve šerpe u kojima će se kuvati. U jednu šerpu dodaću 5 kesica čaja od hibiskusa. Pošto trenutno nemam ovog u rinfuzi, ja ću staviti običan. A u drugu sipat ću kurkumu. Baš hoću da vidim ovaj efekat, da li će ona biti fino obojana i sa žutim, pošto neću da stavljam zelenu farbu. Sipala sam hladnu vodu, a zatim ću dodati i malo soli. Nosimo sada naša jajca da se kuvaju. Od momenta kada vam voda provri, kuvajte 10 minuta, a zatim ugasite vatru i u ovoj vodi ostavite jaja da odstoji još 5 minuta. Pošto su nam jaja odstajala po 5 minuta, vadit ćemo ih u hladnu vodu. Sad ću da vidim kako ona izgledaju. Ovo jaje je obično i sad kad ih pokvasimo vidi se razlika. Bela jaja, obična jaja. Ostavljamo jaja da se potpuno ohlade, a zatim ćemo ih premazati uljem. Tuferom, vatom ili nekom krpicom premazujemo jaja uljem.